Stalna konferencija gradova i opština raspisuje obveznice, da li imate informaciju, tako da će lokalne samouprave imati mogućnost na jedan dodatni način finansiranja kapitalnih i infrastrukturnih projekata. Pa moram samo da vam kažem da od 1. oktobra za sada na prijavljenim poslovima u gradskoj kući radi jedna osoba koja će biti zadužena da taj projekat pripremi. Gospođa je radila ranije u banci i ima iskustva sa tako da kažem, u toj oblasti. Ona je već angažovana od strane, sa moje strane, da za sledeću godinu pripremi taj projekat vezano za mogućnost izdavanja municipalnih obveznica i generisanje sredstava vezano za ozbiljne investicije što se tiče lokalne samouprave.